Eto, dragi naši, kao što smo naveli u prošlom videu, dobro, da ćemo čistiti stvari, evo čistimo. Da. Sad ćete sve vidjeti, svaku naše trase ćete pratiti. Čak imamo tu zavise nekakve, da. Od nečega, valjda od ovog prozora tu ili od onog. Od sobe. Mislim da se to zavise od sobe. I to možemo zadržati. Opa, tu je i majica jedna. Lijepa. Mislim da je to... Evo, prepoznaješ je. Čekaj, samo malo. Mislim da je to... Sve krema dala. A može na biti. More. Možda, može biti. I ova je. Ovo znam da je bila. Ali mislim da mi je na nju nešto palo. Dobro, pa ili se... A gledaj, budemo ovaj... Farbala. Ako se ofarbala, to ti je... I ova je, evo još jedne. Ona šta smo... Tako. Evo male carapice. Za našeg malca. Bi moglo poslužiti, ali nemamo tak, gle, lijepo izrađeni stojnjak. Ha, ne znam. Bio, ali nemamo ga što staviti. Mogu ga staviti sebi pod kompu. Odmah mu stavili, tu će stavili. Možda u budućnosti nađemo nešto što bi mogli. To ti je... Da. Sve vezla mama. Moja. A nekad su žene nešto radili, to, a danas nije ništa, danas ne, danas nije, isključujući tebe, katastrofa su, gotovo ova doba, rad šuti, a sad kad bude objasnik dizao paniku, da mora sudjelovati u nekim stvarima, onda će biti, veselo mi, veselo Zagorci. Veselo, veselo Vitosti. Ide. Ajde sve o sveće. Sva neko pilje mi. Tako da će to biti veselo. Ona je to sve tako stavila, ko sebi nismo ne. Mogla se očistiti. A mogla je, a nije. A ne, pravi se budalostom. I onda će ona meni reći, ja sam previše u ovu kuću uložila. Jesi, a kak si izašla? Kak si izašla? Moću samo sad sve. Neću razdvajati, to ćemo naknadno, samo da možemo usisati lijepo. Da. Moramo da pet biti gotovi da možemo pomalo ići. Da opet ne ispadne. Evo još jedna fjordana. Ali zimskog. Ljubav ti ništa.
vam se može da... Našla podatke od strune. Obraćam se od jednog mjesta, što sam dobila osvjetljenje na strunicu. Kompletno svi htjeli od mene napraviti. Ma šta bi pravi, oni su rečeni. Šta, ona je jedna veća rečena nisam je. Ona samo naređuje. Niš drugo ne radi. Ništa. I sad mi se tu dramatizira. Neću mi dramatizirati. To tako ne boj šta. Stvari. Evo, kao što vidite, raščišćavam da se može usisati. Onda ćemo drugi put da ponovno malac bude kakake. To sve čistiti i razdvajati robu. Ona je otišla i pustila gornji kat, ne vredan da boli glava. Čovječe, kad može tako neko živjeti? Evo, gdje ovaj mali, tu je. Gdje ovaj mali, tu je. Tako da neke stvari su meni apsolutno... Kažem, evo samo sad grubo očistimo. A onda ćemo drugi put robu dobro, da. Razvrstavati, da ne bi bilo sad, da ne gubimo vrijeme. Nećemo gubiti vrijeme, moramo samo ovo da se posiše. Pa dobro, da, sobu da posišemo i onda ovo ostalo će doći na svoje. Da. Mislim da tu više manje nema puno toga. Za nošenje na reciklažno, toga ja mislim nema puno. Evo ja šerav tige. Da. Tako. Ako ne bih smjela ulaziti. Kako da nam kažem? To. Ooo. Kaj? Super. Kaj bi? Još hlačice za malo. To sad da dolazi. I robice. Trebamo ovaj... Ima evo i ljetnih stvari. Ali 12 mjeseci. Pijacu. Moramo i njega nešto obući ljetno. Jer on će sve pati. Evo. Sada našla. Kukam ovo malo još pisina. Pa ću samo ovo pobaciti u sobu. Tako da se može...
da on mara, jer mi se tu... Tu mi se ne staje on još. Jedan. Sad da ne padeš. Ne. Tako. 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 Ovo moramo dobiti za ono. Čekaj mi se razrede čašu. Tako da moram da zvoj zrata, da moram poti. Hvala, što da je četiri. Thank you.
stvari. Ovo... Nema to naš jedan se zređe već. Kad nemreš niš probuti, a da se ne udaviš. Tebi nisam rekla da se makneš. Nema da ti je oko sve ne reći. To ću ja riješiti. Zbog ovo kaj ti najbitnije. Yeah.
pogodim na glavu. Ko? Ovaj, Cezar. Gospodin Cezar, bude pogodim, pogodim, pogodim. Da. Tako. Čekaj. Ma dobro, te sve izgleda. Da je ovaj, ovdje tamo ima sredje vrećice, ja ću to pomest tako da će to na jednom kupu, pa ćemo onda pomalo to pretrpavati. Pa gnjelo šrafe i to pa ćemo to sve pretrpavati u vrećice od sve iduća. I da ćemo. Trebaš... Kaj? Ulepati za to, jel imaš stakla? Dobro, nema stakla, nego ima... Ne, imaš stakla isto, jer mi se taj tamo u čošku razbila čaše. Aj, onda ovdje pa lopatica zvoni. Tu je lopatica, tu sam mi dođe. Dobro, dajmo mi da ti ja to pomogim i da onda to bude kraj. Dobro. Ja ti sad riješim. Evo, kak ćeš u dede vrećice to tamo? Evo, ovako. Ej, odlaze, šarav cigari, čekaj malo. Čekaj, čekaj. Ovo ide. Aj, aj, aj. Dobro, ide malo, vidiš. Čekaj. Auko. Čekaj. Ko je ovo? Da nije nekako dokument. I to naravno da je. On zavod za zapošljavanje. Da. Ništa. Ništa pametno. Mislim za kak' je to te poruče. Jo. Jo, ovo ti nije ništa kak' je. Polje... Dok jako zagrije. Ovo ti je sad ništa. Evo, možemo otvorit malo da nam se... Aj, prašina, ajde, malo prašina. Da prašine malo van izađe. Da, možemo. Tako. A da mi to... Da mi to uzmemo dve vrećice od VG-a. Ne znam da će nam biti dosta sa jedna. Eto, istina je dobra. Istina. Ajde, ja ću snimat onda, ajde. I sad vidite što radi onaj ko ne smije, inače po pravilu ni smrniti, ni prismrniti. A pa dobro, otvorili smo prozor. A jesmo, ali svejedno. Eto, ljudeki... Ovo je za jednog kasmatičara prevelika doza prašine. A je. Prevelika doza prašine. Tu mi komotno može polovno u bronhije ući i može se... A znam joj bez... Može mi izazvati polovno napad asme. A to mogu zahvaliti određenoj osobi. Znam. Zato imaš mene i tu sam, šta god treba pomoći. Te ovaj šarafe, to treba sve baciti. Čovječe, kad se sjetim onog kreveta i onih budalaština, majke ti, ono. Tak. To. Ovo kad budu... A ovaj odmarka je na nogi pomačio, naš. Naš. Taj ti je ormar svugdje putovo i vraćalo se, mislim da je to... Jesu... Baka i dida i u Kninu živjeli. Čekaj, ali da li je on ispravan? Ovaj ormar da. Ovaj.
A taj sanduk ja mislim da je. Samo treba naći, mislim treba vidjeti. Ja mislim da je ispravan, da. No. No, no. Morat ćeš ići po drugu vreću. Joj, to je bliška vrećica. Male, male, 68,74. Nemoj sad čuće da kmetem. Čekaj, stani sad malo, molim te. Da odberem ovu većinu, nakon da ti je lakše. Pa ćemo ovdje dalje. Većina da se mikne. Onda je to to. Sad izgleda i soba veća. Pa kažem ti ja, ja ne znam kako je ova mogla živjet. Najće mi tu, onda dođe mi pamet solit. Dođe mi tu pamet solit. Ona ovo, ona, ona. Pazi da se ne porežiš. Dobro, dobro, pazim se ja. Ovaj, onda ona meni iz pamet solit. Daj molim te. Nemoj im pomoći, ja mrzim. Sve pa im sole pamet. Ti su najbolji. Dobro, ovo će. Dobro, sad možeš, da. I ovo možeš, ovi krivilo se. Da, znam, bude malo. Moram kupit nove. Diš se gore da te... A, možeš. Da ti ne pometem u vas. Pa pometi mi mi, šta. Ne sam ti na jednu zebi vrećicu i zdravo. Ne, nego ne pometem prašinu u vas. Pa lako za to, ali kažem ti, moraš mene pomesti u zege vrećice. Ma je, da. Pa da. U zege vrećice me pometeš i zraje. Evo ljudi ki da vi vidite kako je to sad sve uredno. Ako se sjećate onih videa gdje je bilo neuredno, mi to do kraja uređujemo. Još malo neke doinake i preinake treba, ali dobro. Da. To je sad glavno uređeno. Ovo još u kutu što vidite tako zida. Sad moj gulicu vam moment dobro vidite. Ne, lijepo se u kadru. Ovaj... To je još nešto malo ostalo od kreveta. Da. Tako da vidite da smo krevet sjeli, da. Odveli. Eto, neki nam pričaju, treba te dva čovjeka, susjeda aktivira, treba ovoma, šta, rođat će? Hajde, nemoj. Dobro, sad je ovo pometeno, da. I čisto bar ovaj središnji dio. A onda ćemo ovo dok još pokupimo što treba otići u reciklažno. Evo. Evo, sve pometeno. Bar ovaj središnji dio. Je to to ili? Pa je. Središnji dio je očišćen. I to je to za danas? Za danas, da. Dobro, ovo ljudi... Ovo ćemo bumo drugi put. Da, ljudiki... Uzbar ovo može... A neću, neko ostane pa da budemo... Da, ljudiki, mi se vidimo u idućem videu kad bude bilo očišćenje, to će biti. A do tada, evo ga, lijep pozdrav. Tako, do tada lijep pozdrav.